moje samostalne 40. po redu izložbe i želim da zavolim mog pre svega prijatelja Dušana Mamulu da otvori ovu svečanost i želim da se zahvalim pre svega i DKV-u, Društvu književnika Vojvodine, što su ustupili prostor da ostvarimo ovu izložbu ovde i hvala vam svima što ste došli. Hvala. Dobro večer. Meni je pre svega veliko zadovoljstvo što sam ovde večera sa vama i što me je više moj prijatelj pre svega pozvao da pomognemo u baranju ove izložbe. Ja pre svega više cenim nekako kao čoveka, na prvom mestu, a onda na drugom mestu kao, mogu bih to reći, kulturnog radnika. Mislim, zato što on se ne pravi velikim umetnikom, nego on čovek radi. I radi, i radi, i radi, i radi. Ne znam da sam bio jednom kod njega, da on nije slikao. Nijednom nisam bio. A jednom smo bili kod mene. I on me onako, dva ujutru prišao mi onako tiho i rekao, jer imaš neki boja. Ja sam rekao, da, i ja sam rekao, nema, ali smislit ćemo. I onda sam izbacio sve što sam imao od nekih prirodnih materijala, jaje, kečap, oregano, soja sos, itd. I onda je on slikao sa tim čim je imao. I onda je tako, iz tog žara i nije bilo jesti. Nije bilo jesti, slike nisu jesti. I onda je on posle tog žara i posle te noće otišao sada na fakultet i pričao je studentima kako je fantastično raditi sa prirodnim materijalima. I on je nekako to iskustvo koje je to već preživeo odmah integrisao i preneo ga dalje. Što je fantastično. A onda se posle fakulteta vratio kod mene. I nije mogao da izdrži nego je hteo da i završi slike. Fale ga mu je malo, malo mu je falilo tuša, crnog tuša mu je falilo malo. I onda je došao crnim tušem i završio ih. E, zbog toga ja Uglješu smatram fantastičnim umetnikom. Zbog tog žara njegovog, koji dalje gaji i koji na ovom nekako putu nije izgubio. Što ga je nekako očuvao i što se ono bori sa svakodnevnicom i sadašnjošću u kojoj živimo, držeći taj žar čvrsto i boreći se. Sad malo izdrži Rošahu, ja? Rošah, ja mislim, znamo svi ko je on, neću previše pričati o njemu, ali hoću da kažem da su te Rošahove mrlje koje su inače, to su najčešće kritikovana umetnička dela. I to je umetničko delo likovne umetnosti. Jer, kako kažem, kad dođe kod pacijenta, kad se prikazuje, pacijent je kritizer tog umetničkog dela. Sad Rošah nije u tom svojstvu napravio, naravno. A on ih je napravio u tome da nekako one održavaju podsvest i da u stvari u našoj percepciji, kako vidimo stvari, se krije naše mentalno stanje. Tako da sad ne znam koje se mentalno stanje krije iza toga da Uglješa vidi mačke u svojim krljama, ili je ciljeno pravio mačke, ali ne znam šta mora podsvesti, to će možda on da kaže. Ali u mojoj podsvesti sinoć se pojavila jedna mačka i rekla mi je da nešto što moram da kažem na izložbi večeras. Rekla mi je... Ili izložba je otvorena. Koktel i da izađemo ispred da otvorimo šampanjac.